Pčelari iz Pančeva, Jano i Marija Spišjak, već blizu 40 godina pčelare. Uspešno, rade svakodnevno i vole taj posao, vole pčele. Od prve godine kad sam počeo da se bavim, otišao sam u Rumuniju, i u Rumuniji kupim 5 hvatača polenovog praha i kupim 5 matica. Oni imaju karpatinke, malu crnu pčelu, ali ljuta je, strašno bode. Nekoliko godina sam donosio odande matice, pa sam donosio i hvatače polenovog praha, pošto sam imao tada 36 košnica, 36 hvatača sam donao. U Pančevu sam prvi skupljio polenov prah, prvi sam vadio mleč. Jer ta stara garnitura pčelara, mislim, uglavnom je radila na med. Mislim, ove sporedne proizvode, mislim, to niko nije skupio, ni mleč, ni polenov prah, ni propolis kapi da pravi, to nije bilo ni slučajno. Već prve godine sam počeo da pravim po ugledu na Slovence, pošto sam u Medexu kupovao zamenjivo vosak, oni su imali najkvalitetniji vosak, znači satne osnove sam kupovao u Medexu. Oni su imali jednu mešavinu, Melbrosin su je zvali, to i ja dan danas pravim po njihovom uputstvu, da vam kažem. Jako je dobar za bronhitis, za asmu, imunitet povećava, upija želudačnu kiselinu. Mislim, širok spektar lekovitog dejstva. Imao sam čoveka koji je od 76. godine do pre, ima valjda 3-4 godine kako je umro, koristio taj Melbrosin za ritmiju srca. Kaže, uveče kad ide da spava, on uzme kašikicu tog meda, popije i on na miru spava, razumete. Neprekidno je uzimo, pa boga mi, 35 godina, tako nešto. U početku ja sam bila srećna što je on počeo da pčelari zato što taj profesor Bata Atanacković je na njega uticao zbog njegovog zdravstvenog stanja. Jel, stvarno to je bila jedna teška depresija kod njega. Ja bila mlada, imali smo tada još jedno dete, mislio je ko zna kako će to sve da se završi. I kad je njemu profesor Atanacković rekao to će ti za zdravlje mnogo pomoći, da ćeš se biti stalno na svežem vazduhu, otvoriš košnicu, pojedeš mleč iz matičnjaka, uzmeš saće, ono što pčeli izvuku same, znači to devičansko saće koje izvuku i napune sa medom, jedeš. Onda kad se otvori košnica, pčele dezinfikuju okolinu, znači udišeš svež vazduh, a plus toga si u šumi na svežem vazduhu, mislim. I tako jedan period kada su deca bila u pubertetu, ja sam tu manje išla sa njim, samo da se vrca i tako, zato što je trebala veća kontrola, pomoć i šta ja znam, nadzor, što bi se reklo. A sada već u kasnim godinama,
kažem, mnogo sam se vezala za pčele i tu što imamo rojave, kad on ode kod pčela, ja odem, ja moram da odem, da obiđem, da vidim da lete, da kako su, da li donose polen, da li se tuku, da li nešto ima. Ružno, mislim, kod njih, mislim, jednostavno sam ih mnogo zavolila i to sam rekla da snaga nas napušta, ali ljubav prema pčeli ne, sigurno. Događaji su lepi kad imate lepo društvo, kad se družite sa ljudima, kad je dobra godina, kad dobijete puno meda, onda vam je i srce puno i duša puna i zadovoljni ste i radosni ste, jer zbog toga radimo, za to živimo. A loše stvari su vam kad doživite neke nezgode, neke nesreće, kad vidite nenormalno ponašanje pojedinih i pčelara i nepčelara, to je počev od, da vam kažem, kad idete iz šušare prema izbištu, to je breg dugačak 1 kilometar, tu je dosta pčelara stradalo koji su selili traktorom, nisu imali vazdušne košnice pa su se tumbali sa prikolicama. Ne daj Bože nikom to da se desi. Imate mnogo, mnogo krađa, počev od košnica pčela, pa do vađenja meda iz košnica, pa do vađenja matice iz košnica. Pa pričao sam prošle godine kad smo išli u Novi Sad na predavanje sa jednim pčelarom kod Lokve, upalili su trsku, navodno da bi izgledalo da su mu pčele izgorele, a njemu su sve pčele stresle sa ramova i napravili paketne rojeve i odneli pčele i matice, a njemu ostao samo med. I normalno košnice, razumete, prazne bez pčela. Poneka pčela što je ostala na polju, izletnica koja se vratila, to je tu bilo i kaže od 80 košnica, jedva je sakupio 20. Normalno da sam mnogo povukla, jer u kući on je bio gost, mislim. Dođe, izatušira se, jede i posao. Znači, da li je bilo na radnom mjestu u Azotari ili kod pčela, znači bio je gost samo da prenoći u kući, a sve ostalo bilo na meni. A hvala Bogu, Bog mi je dao zdravlja, dao mi snage i valjda tu volju. Volela sam eto da imamo, da mi deca imaju i da su zdravi, a i plus toga mnogo što ti pčelinji proizvodi održavaju nam možda i tu snagu, zdravlje i sve. Mladi ljudi koji misle da je pčelarenje staviti 2 ili 5 košnica u baštu ili voćnjak ili vikendicu, ispod drveta, trešnje, višnje, šljive, nije bitno čega, i čekati da donesu med, i obići ih jednomesečno, ti bolje da ne počinju da pčelare i da ne maltretiraju ni sebe ni pčelu. Svakom bi preporučila, ko voli da radi, da vam kažem, da pčelari, ali da prvo zavoli tu pčelu, znači mora da joj se posveti, da vodi računa kao moj muž. Moj muž u dušu kad otvori košnicu zna, mislim, znači šta toj košnici nedostaje ili šta treba da uradi. Znači prvo morate zavoleti pčelu, kad otvori košnicu mora da zna, mislim, kakva mu je pčelinja zajednica, šta treba da radi, da održava, da seli pčele, nikako stacionarno, znači s jednog terena na drugi, da održi zdravstveno stanje što bolje košnici, pored svih ovih pratećih bolesti, ovih vremenskih uslova koje nas jako pčelare muče, mislim, pogotovo za 38 godina kako pčelarimo, ovakvu godinu nismo doživjeli kao što je ova godina. Znači, od proleća pa do
sada. Pošto pčele, pčelarstvo zavisi kao i poljoprivreda od Boga, od vremena, znači koje nam, koje od proleća pa do kasne jeseni, što kaže, određuje onaj od gore, zaista ovaj, sve zavisi od toga, ali pčelar tu mora svaki moment da iskoristi kad je pogodno vreme da radi ovaj oko pčela i da odrađuje na vreme da bi imao jaku i zdravu pčelinju zajednicu. Krađe su nešto najgore, ali krađe su prisutne kod pčelara. U porodici smo uvijek bili protiv, znači od dedova, čukundedova i svih, znači za nas da uzmeš ovako, uđeš u tuđu kuću, nema šanse ništa, niti deca su tako, svi su vaspitavani, unuci dan danas. Znači za mene je to jako ružno i ja bi toga jako rigorozno kaznila svakog koji krade. Mislim, ne samo košnice, nego bilo kome i bilo šta da se ukrade. Mislim, krađa mi je nešto najružnije na svetu. Da bi čovjek bio uspješan pčelar i da bi imao neke koristi od pčela, da bi mogao da živi od pčela, mora da posveti celog sebe. Znači, on, supruga, eventualno deca ili već koga ima u familiji, da mu pomažu da bi od 100 košnica pčela mogao normalno da živi. Ja sam to i u emisiji na slovačkom pričao da od 100 košnica četvoročlana porodica može normalno da živi, može da školuje dvoje dece, kao što sam ja i školovao, jedna je završila prava, druga pedagoški fakultet, može da ide svake godine na godišnji odmor, da li to bilo more, banja ili planina, nije bitno. Može da vozi kola i mora da ima kola da bi obilazio pčele. Ali je bitno što piše i u zadnjem pčelaru. Bitno je kako pčelariš, koliko ulažeš u tu pčelu, koliko si posvetio pažnje, vremena i sve, a nije bitan broj košnica. Svi teže da imaju 300, 400, 1000 košnica, razumete. Ali da li ima i toliko prinosa, prihoda, koristi, šta je od toga napravio, šta je stekao od toga? Mislim, za mene je to mnogo važnije nego broj košnica. I praviti se, ja sam veliki pčelar zato što imam toliko košnica. Koliko ćemo još raditi, to je Božja volja, koliko će nam Bog dati zdravlja i snage da izdržimo da radimo, prvo je to. A znate kako, pčelarski život, koliko nam je puno doneo i koliko smo ga voleli i sve, ali mnogo se i radilo, znači treba mnogo raditi. Danas deca jednostavno ni ne mogu posle radnog vremena kao mi što smo imali vremena, jer smo mi imali određeno, radiš od 6 do 2 ili od 7 do 3, onda si slobodan, vikend ti je slobodan. Sada jednostavno oni na radnom mestu dolaze, na primjer, i u 7 sati i u 6 sati, i umorni, onda moraju sa svojom decom da rade, bave. Jednostavno ne možemo ni nešto mnogo zahtevati. Dok su deca, dok su ćerke bile u kući, dok nisu deca krenula u školu, dođu, oni meni pomognu i pakuju med, išli su i da vrcaju sa nama, da mi pomognu da saće otvaram, da otvaraju, da ja to brže izvrcamo i tako, ali sada to više nije u mogućnosti, imaju svoj posao, svoj život. Jednostavno, normalno bit će mi mnogo žao što, ali kažem, dok smo živi jedno, dve, tri košnice da gledamo, valjda ćemo ostaviti, ne znam, zavisi od supruga.